zar ne znam da ljudi spavaju? Ja, opet ova moja drugarica. Halo, halo. Molim, šta je bilo? Znači, budiš me u 8 ujutro, jesi ti normalna? Hitno mi trebaš. Šta se desilo? Ajde, pričaj. Ti znaš da smo Kneli i ja raskinuli. Znam, raskinuli ste i ti si bila strašno tužna. Izvoli, ajde, ubrzaj se malo, žele na spavu. Upoznala sam novog. Kog novog? Mileta. Dobro, i šta sad? Ne znam šta da radim, mnogo mi se sviđa. Pa dobro, ajde, idi, priznajmo da se on tebi sviđa. Mislim, ne znam šta očekuješ sad od mene da radim, šta ti kažem? Budi muško i preuzmi situaciju u svoje ruke. Ma ne mogu ja to. Kako ne možeš? Kako ne možeš? Pa si žensko ili nisi žensko? Jesam. Pa budi muško sad. Sad budi muško i preuzmi tu situaciju. Idi reci mu da ti se on sviđa i ti nemaš šta da izgubiš. Eto. Znači, nisi više žensko nego si muško. Ajde. Hvala puno, ajde, idi radi. Ajde, čao. Jo, Bože, ajde.